Ovaj video je praktično jedan uvod u iznenađenje koje vas čeka, a vezano je za učenje jezika. Ali sada čisto jedna opština priča o tome kako sam ja morala, znači kako sam bila iznuđena da smislim načine da brzo učim. Od 2. razreda, kada sam prvi put otišla na mislešu, pa sve do 7. 8. sam išla na takmičenje iz matematike. I to sam mnogo vežbala s tatom, znači danima. I desi se da odem na neko okružno, da pobedim i da bukvalno dobijem digitron, a nekada dobijem i samo diplomu. Tako da, jako sam bila srećna zbog toga što mi se tako isplatio trud, da jednostavno nekako mi mrzelo više i šta znam. I u 5. razredu se sve promijenilo. Moj profesor matematike je držao šahovsku sekciju. I on, pošto je video da meni dobro ide matematika, on je mene predložio da odem na šahovsku sekciju. I ja sam tamo otišla i ne znam, igrala sam neke partije i super mi išlo. I rekao, a jel hoćeš da odeš na opštinsko? I sada ja. Naravno da želim, idem ja na opštinsko i šaha, ali nemam predstavu kako se igra šah. Bukvalno sam samo znala pomjera figure i još sam previđala sve živo. Ali idem ja, spremila sam se da odem na opštinsko i šaha. I kad sam ja tamo ušla u tu salu, sa desne strane je bio ovako jedan sto i tu su bili pehari. Ali za svaku kategoriju po jedan pehar. Bože, ja kao da sam dijamante videla. Znači, kako sam ih videla, zalepila sam se i posle svake partije. Gde je Jovana? Blenu pehare. I non stop sam gledala te pehare i zamišljala kako želim da dobijem jedan, kako bih sve dala da pobedim na tom takmičenju da dobijem pehar. A uopšte mi nije palo na pamet da ja matematiku vežem danima pobedim na opštinskom, a da sam se sada bukvalno pojavila i da očekujem da pobedim. Ali dobro. Desilo se meni tu super krenula, ja zapravo pobedila neke. A da, ja sam ipak malo vežbala sa dekom i tatom kad sam bila mala, tako da nisam bila baš početnik, ali bila sam početnik. I ja izgubim jednu partiju. Ali ja sam toliko žela taj pehar, da sam ja još uvijek verovala da ću da ga osvojim, iako sam izgubila jednu partiju. Ali dobro. Na opštinskom, gdje ta osoba koja mi pobedila, verovatno je pobedila i sve druge. Desi se da jedna treća osoba pobedi tu drugu osobu, a da ja pobedim tu osobu i da svi imamo isti broj poena. I sada, eto, mene, molim se, vrtim se oko pehara, gledam one medalje, pa još neke knjige. I molim se Bogu da ću baš ja biti ta koja ću osvojiti taj pehar. Ja niti sam znala preko kog sistema se to određuje, znači pojma nisam imala. Samo sam se ja nalala, eto, nekako iz vedra neba. Ali ja sam tada imala 11 godina, ja sam nekako i verovala da ću ja osvojiti taj pehar. Mislim, nije da sam nešto sad ne sumnjala, ne znam, jednostavno sam se nadala tako i verovala i nadala se, ne znam ja. Kad izlazi tabela. Ono, prvo mesto ja, znači, nisam mogla da verujem, ne znam, nisam mogla da verujem, samo sam čekala to proglašenje da uhvatim taj pehar u ruke. Kad, ono, ne da sam dobila pehar, ne da sam dobila knjigu, ne da sam dobila medalju, nego sam dobila i tortu. Znači, to je za mene bio toliki doživljaj. I kad smo stigali kući, moji roditelji su zvali neke prijatelje da časti, onda smo svi jeli tu tortu. Ja sam se osjećala toliko carski da je to bio znak da ja treba da počnem da igram šah. Znači, to je bila moja odluka, ja krećem da igram šah. Još uvijek sam išla na takmičenje iz matematike, godinu za godinom sam sve više vežbala šah i bila sam sve bolje u šahu, a sve gore u matematici. Ali dobro, na kraju, ja mislim da u 8. razredu nisam se ni pojavila na takmičenju, ili samo na opštinskom iz matematike, ili ne znam nija baš tačno. U svakom slučaju, počela sam ja da treniram šah. Sjećam se jednog turnira, bio je u Požarevcu i vraćala sam se sa tog turnira, išli smo kolima i bilo je jako mračno i padala je kiša i ja sam tu nekako ležala pozadi i počela sam da plačem, sećam se. I počela sam da plačem zato što sam donosila jednu od najvećih odluka u mom životu. Mislim, znam da ovo sad ne deluje kao nešto tako bitno što menja ceo život, ali meni tada jeste. Ja sam odlučila da ću dati sve od sebe i da ću zaista početi
da se bavim šahom, da treniram previše. Mislim, ne znam, ja za sada došla sam plakala, ali verovatno sam znala da to povlači, da mi mijenja ceo život, da moram mnogo više da se trudim nego pre. I tada je pala ta odluka i bilo je vreme da krenem. Znači, sada sam rješila da vežam da vežam bukvalno ceo dan. Jednu noć sam sve vrijeme igrala cuge na 5 minuta, dok nije stvarno dan da vidim kako to ljudi rade, da nisu umorni. Onda odem na turnir, svi se zezaju, ja čitam šahovsku knjigu. I počela sam polako da napredujem. Čak sam pobedila na državnom do 18. Prije toga sam osvojila titulu, krenula sam da igram prvu ligu Srbije. Znači sve onako počelo da se dešava kao što je trebalo. Kad onda surova škola. Stvorila sam se u gimnaziji matematičkom smeru i to je verovatno najtežem smeru u mom gradu. Pa se od mene očekivalo da učim, ne znam nijako da učim non stop, a kao što sam u prethodnom videu pričala o mom modelu ponašanja, meni je nekako tako usađeno da imam dobro ocjenu da ja nisam mogla, meni je sve dalo kad naučim za trojku, ja to naučim i za peticu. Ne znam nijekako to sve prošlo, ali ja sam počela da imam konstantne temperature. Znači po mjesec dana da imam 37 temperaturu, jer nisam mogla da idem u školu, da imam dobre ocjene i da vežem šah koliko sam htjela. Počela sam stalno da plačem, nisam više znala šta da radim i htjela sam pitati mamu, tato, da se prebacim u sportsku gimnaziju. Znači to je bila ideja da krenem da se bavim šahom, da to napredujem i sve to. Gde mi je pamet da se bavim biznisom za te godine, već bi bio milioner. I u svakom slučaju počela sam ja da molim roditelje da krenem u sportsku gimnaziju. Kad meni su oni rekli kao, ali tamo moraš da putuješ, ne znam šta. Mislim, ono, verovatno, to sve je istina i to sve stoji, ali ja iz mog ugla da želim nešto da postignem, da sam se toliko potrudila, da sam tolike godine napredovala, da se prvi put vidi neki rezultat i oni mene neće da puste. Znači, to je meni bilo veliko razočarenje. Iako je na kraju, baš to što nisam otišla, mi donelo sve ovo drugo. I ja sam tu nekako počela da stagniram. Znači ja sam se trudila, ali nije išlo. Jer ja ne mogu da takmičim sa ljudima koji mnogo više mogu da rade, za razliku od mene koja moram da učim tolike predmete i tolike gluposti koje me nisu ni zanimale. Iako je naravno trebalo da me zanima, iako je sve dobro što mi se desilo u životu baš zbog tih problema, ali ja to tada nisam znala. I kako je mene to nerviralo i više nisam znala šta da radim. Ja sam jednostavno, meni je pala na pamet da krenem da se bavim bržim učenjem, bržim čitanjem. Da samo ja što pre naučim, znači samo da što pre mogu, da kad sjednem kući da imam više vremena za šah. Čak mi se dešavalo u školi da rešavam na slijepo neke pozicije, znači svašta sam radila na odmorima, ne znam gdje, znači ja ne znam šta sve nisam pokušala. A ja sam imala jedan veliki problem koji se sad dosta ispravio, ali još uvijek stoji, a to je što u glavi ne vidim slike. Znači, pamtim isključivo preko sluha i za te slike šta nisam radila. Znači, bacala sam obruč pošto sam se pre bavila gimnastikom, recimo bacim ga ovako visoko u jednu stranu i to mi je sad bijelo polje, po drugu to mi je crno polje. Znači, za to što nisam vidjela, dobro, eto i to je još jedan znak, sad sam to ispravila zato što sam toliko radila na tome i vežbala, što sam sve probala da vizualizujem, znači ne znam šta sve nisam radila. I izlazim jednom iz učionice za geografiju i to je bila jedna moja drugarica koja je sada super uspješna i svaka je čast, stvarno. I ona je meni rekla, a jesi ti čula za mapu uma? I ja nju tako gledam, prvo ne verujem, znači danima razmišljam o tome. Ja ne znam kako se to desilo da je ona meni pomenula mapu uma. Mislim, možda sam ja prije toga sad se i ne sećam tačno, možda sam je nekako nagovijestila, ali u svakom slučaju ona je meni tada rekla za mapu uma. I mape uma su meni spasile sate i sate i sate učenja. Mogu da pravim sljedeći neki video o tome, ali čeka vas iznenađenje vezano za nemački, tako da vidjet ćemo šta će biti sljedeći video. I još jedna stvar koja mi je previše spasila vrijeme učenja, a to je eho pamćenje. To znači da mi sada kada nešto čitamo, mi to nismo stvarno naučili, nama je to samo u glavi, to je kao eho. I sada kad neko nas sada u ovom trenutku to pita, mi možemo da kažemo. A vidite nas pita za 3 sata ili ti za jednu noć kada se izgubi 80% svih informacija, onda naravno nemamo pojma.
I ja kada sam to pročitala, ja sam kretala da ustajem u 4 ujutru. Ja sam se budila u 4 ujutru kad imam test. Znači imam recimo test iz, ne znam, biologije, ja ustaram u 4 ujutru, učim do 7, sve mi bude u eho, odim na test, uradim taj test i odim tako. Iz odgovaranja, znači stalno sam ustajala u 4 ujutru da bih iskoristila tu prednost, jer tako sam štedila 10 sati pre toga. Znači napravim mapu, sve spremim, ustanem u 4 ujutru, sve to naučim do 7, 8, u školi na svim časovima i na odmorima prije tog odgovaranja ili testa čitam to i tako mi prođe. I to nisam imala ni loše ocene, sam imala da sam uglavnom petice. Pa najde neka 4 iz fizike, izvini mama, mama mi je nastavnica fizike. Uglavnom mi sve to super prošlo, gdje je mogla ta tehnika, tu mi je dobro išlo, tu mi je dobro išlo, gdje nije, tu mi nije toliko dobro išlo, matematika mi išla zbog onih takmičenja i tako sam ja nekako gurala. Ali to nije bilo dovoljno. Jer pazite, da bi se živjeli od šaha, mora da imate, da budete recimo velemajstor, da budete u prvih 10 u svijetu i kada se takmičite sa cijelim svijetom koji deca bukvalno se školuju kući da bi radila šah i non stop samo radila šah i vi treba takmičite s njima, a samo vrijeme koje ste u školi je pola dana, onda shvatite da nemate baš tolike šanse. I u tom nekom trenutku sam se ja skroz bila razočarala, znači ja nisam više znala šta ću da radim. I okrenula sam se ka drugim smerovima. Prvo sam se prijavila za Ameriku, onda sam počela sa YouTube kanalom za šah, jer kad već ne mogu da stignem te rezultate, mogu makar nešto da pružim što sam naučila i to mi je trener isto sve spremao šta treba da pričam, tako da je to stvarno baš bilo onako kvalitetno što se tiče sadržaja. Počela sam polako da se bavim marketingom, photoshopom, izradom sajtova, izradom stranica, ali još uvijek sam bila početnik, znate ono kad prvi put nešto vidite i krenete da se bavite time. Ali kako je vrijeme odmicala, ja sam polako naučim ovo, stvarno učim ovaj program, onaj program, skinula sam razne programe za video da vidim koje rade, za snimanje ekrana, pa besplatne za fotografije, pa besplatne za ovo, za ono. I tako, malo po malo sam ja polako ušla u te vode. I desila se najneverovatnija stvar, a to je da sam otišla u Nemačku baš zbog šaha. Znači, šah mi je vratio sve one dane, sve one brige i nisam otišla ni u Ameriku, nego baš u Nemačku i baš zbog šaha. A sada kreće druga drama. A to je, nalazim se u Nemačkoj, u porodici i idem u njihovu gimnaziju. Da, čak mi se i to ostvarilo. Znači, ostvarilo mi se da sam promijenila gimnaziju u neku lakšu. A nemačka gimnazija, imamo knjigu i sad radimo redom. I sada recimo iz fizike učimo sljedeće časa, učimo znači sljedeću stranu iz knjige. Ali ocene se ne dobijaju za odgovaranje na kraju cijele oblasti, nego za ono što radimo u tom trenutku tog dana. Ja naravno, kao svaka pametna osoba, lepo stignem kući, zaokružim svuda da je 0, jer nisam znala toliko dobro nemački, pa to sam već ispričala u nekom videu, kako sam bila primorana da ga naučim da bi ostala ovdje. Tako ja lepo zaokružim sve 0, sve neke rezultate koje znam, sve lake riječi i čekam. I kad dođe to, ja se javim. I pošto sam ja te stranac i kao ne znam tako dobro, kad pravo sam vidio da sam se ja javila, onda odmah super, ajde kaži ti, ja kažem 0. I tako sam imala i neke dobre ocene, nije mi toliko loše ni išlo. Na testu riječi iz engleskog sam imala 1.15 od 15 pojena jer sam koristila papiriće. Ali tako, snašla sam se kad oni imaju razne diplome, različite razrede i u ovu moju školu mogu da idem sa tim razredom kome sam bila. Ali kada bi se desilo da se vratim u Srbiju, taj razred mi ništa ne bi značio. A kad bi išla u razred koji mi značio za Srbiju, onda bih morala piši neke testove po 6 sati i to oni odmah kad sam došla su mi rekli da to ne treba da radim i da odmah krenem u ovaj drugi razred. I nakon nekoliko mjeseci, kad sam ja sve shvatila što se meni izdešavalo i šta je uopšte, gdje sam, u kojoj školi, shvatila sam da moram da upišem vanredno gimnaziju u Srbiji. I eto mene, u tom trenutku idem u onu školu, učem jezik i vanredno završavam svoju gimnaziju. Ja ne znam kako sam tu godinu izdržala. Plus, išla sam svakog dana
po pola sata biciklom u školu. Ali, nakon nekoliko mjeseci, kad sam shvatila da sa mojim razredom iz Srbije mogu da upišem ovu školu isto kao što mogu i s onim razredom, onda sam prešla da imam ocjene u toj gimnaziji ovdje. Tako da, nakon nekoliko mjeseci se i to riješilo i onda sam samo morala stalno da putujem da polažem ispite, ali nema veze, makar sam to izdržala i to je nekako, eto. Znači, išla sam tu godinu do kraja u tu školu, učila sam jezik, ali taj jezik što više sam pravila vide, više sam radila šah jer kao došla sam zbog šaha i onda sam se više potrudila. Tako da, kada je trebalo da odem na intervju za posao i kada je trebalo da se zaposlim, tad sam papirićima brzo učila nemački. A zašto sam vam sve ovo ispričala? Jer u sljedećem videu će stići iznenađenje, baš vezano za papiriće.